uberanti. Ja. To je Traegor. Ja. To nema trka, što je ja dobila nakon. Još Boga. Ja zemljane dobra napad, pika materna. Daj ti men da ja jedem. Ovo je najmirniji. Gdje ti malo samo gurni ovu nije otvoreno. Jo, čekaj da snimim ovo na kameru. Šta da gurnem? Prozor da otvoriš. Jedna kurva izašla, hoće li otvoriti. Kako ću otvoriti? Dol, ja mislim. Otvoren je ovo. Samo ovo, vamo, dol, vamo. Aha, to, vamo. Otvoren je ovo. Samo, aha, jel da, nije Boga mi slavno. Kako, ne može više. Čuvaj se ti da neće te promaći. Ja, ne može više. Ej, brate, gdje šta se ukočila? Vami pojedu. Oni su tam priskaj, stajala ja čistim. Ja. I onda se malo pokupla i sve oko onoga i... Ja. I oni kartona i tam ono, joj, Čuko. Joj, jebo majku svoju. Joj, brate, šut, prebarat. Ne mreš ti ovaj... De, hajde. De! Nema gor mlijeka da ja te dajem. Ovaj lopu, ovaj veliki. Čekaj da naspijem, čekaj. Piš. Bogam tuče, da ti kažem, misliš. Lopov je on. Ajde, papat! Hodi! Majmune! Hodi! Evo, visula, zbog njiha sam ruku, evo, ovdje okrila. Ja. Bože, ti... Bože, sad se smiješ, veliše. Evo, ovo gore ne cigani. Našto su cigani? Gledam ti nano, pa se ne ideš. A mat vavit traži. Piši! Ovo je žena koja me je hranila kad sam izašao iz zatvora. Ovo se sad snima sve, no? Aha. Da znaš, sad ja govorim za kameru. Još! Pored tolkih gazda i... Kako da se izrazim, ova žena mi je pomogla da preživim. Prva tri mjeseca. O to si ti! O tebi govorim! A nije, Boga, ja tebe nisam puno, kakav. Ja, još. Ko koza, ajde tamo vamo, sad još pogotovo. Izgleda da me tlak jebe u zdrav mozak. Sad ću te uzeti bas u bubas. Jesi čuo? Vrućina, pa se češu, vrućo. Ja dobla, vrućo. Ja, crkni. Ovaj veli men. Ko je, ovo ono, ko je, ojoj, kad sam ga napela. Daj, ja vidit ćeš ti kad dojde moja, kako ono zove nju. Pa ko je nju jebe, kažem bolan. Naš.
ja sam taka djoba. Ne bojim se, ja kažem, nikoga. Ako ćeš ratra, dva dana ošo nije radio, pa ja bi danas već prala, čistla, pa jebi ga, moraš očist, moraš urat. A ja, ništa. E, jesi i lopov, ona, sam je sad ga pusti. Ja? Odavde tam, od tam vam, put noge na slik. Bojim se, pašte, bolam. A muško je, ne ja. Žensko. Jes, jes. Ja. Tako moje djete. Viš, ajde sad da te ne vidi. Da te, ja glavu ću izgubno gnjena. Glavu. Koju još, ima njena još, koliko, ko Perkovića. Ovo je žena koja živi u kući sa 10 jarića i ima još 15 koza u štali velikih. Nije 10, Boga mi ima više. Ima ih više, ja. I dvije mačke. Ja, tri, tri. Tri, tri. Nemoj ti pregazit. Ti je bota karaboa. Šta ima još kad te? Pa evo, došao sam to da sredim tu veš mašinu. Ma ne mora se proći od prljavštine i od, ja. Od onoga. Kad ja. Budemo, pa ti vidi. Ja. Da, da, to ne mogu gledati. Ja. Znaš. Ja, dobro. Kako ti kažeš? Pošto ja odo za dva mjeseca, ako Bog da, koliko ti mogu sad pomoći dok sam blizu ovdje u Banja Luci? Znaš, sad bi najbolje ti men da pomogneš sa mnom da ideš malo, oni, nađe smo bili onda na klupi, ja. Pa malo više gor ima kanal, ja. Da ja nakidam, ti ne moraš, ja. I da donesemo ja. Kozama, ona jednaka ja. Nije ošla, je ošla njeno jare, pio ja. Jeo, a valjda gdje ova vukla ja. Turla da izvineš no ja. U onome razumijem. Nogu i nismo mogli naš nogu. Dođe dan put djeha uze i povuče, ja. Ali on bio onako i ja. Pio i on vi, ne traži da jede. Ja. I ja ovaj, šta ću, kad ja, a on nikako neće ja. Da... A ne voli on svakoga, ja. Dobro zna. Ja. Na, zada ti dobrica. A ja, moj siko i hajvan zna. Mm. Nikom on ne letu. Mm. Nikome. Ja. A kad nemam ovu vožnju u školi, onaj nedjeljom nemam ne vožnju. Kako ide? Pa dobro, imam još 4 dana, ako Bog da i onda prijaviti. Suada moja, da starija. Da polažem, ja. Ona položila. I rekao, moraš ti opet, sigurnije, kaže. Ja. Ona, joj, mama, kaže, pala sam, sad opet moram. Ja. A neka, kaže, Bog mu dao. Ja. Pa ti bi, kažem, pogazla po tam ulici. Ja. Bolje ti je, nek je, pala njem, kaže. Ja. Ko mlada, nije ona tako ni mlada. Ali što ti kažeš, ode i ljudi, odeš... Sve, helaće. Ja. Pa ja. Još imam. Jesam ja ovome, jesam ja dao? Ja. Joj, ne znam ništa. Eno, ima stomak, gondre u pizu, mata. Ne. Ja. Još ovo dvoje malo. Ja ti lopo, brate. Zajebam si. Volim ja tebe, Bogam, dragog. Evo, poslo, imao i jedan se zove.